smo u Livadici, znači postoje onog nevremena prekjuče, odnosno preksinje što je bilo. Mi smo odmah izašli na teren, naši građevinski inženjeri, znači rukovodstvo jednog komunalnog preduzeća. Istog trenutka smo se uverili da stvarno je nevreme, znači, bilo nezapamćeno u ovom delu opštine. Tako da smo odmah juče sa više ekipa izašli na teren i eto, što se vidi iza nas ovde, da pomožemo oštećenim ljudima. Imamo dve ekipe, eventualno tri, zavisi od složenosti problema na objektu, i kažem, pomažemo mahom ljudima koji sami ne mogu da saniraju štetu, prioritet su stambeni objekti. Kažem, eto, zadržat ćemo se ovde koliko treba, tu smo da pomognemo svim oštećenim ljudima. Evo, ja sam Jovan Nikodivić iz Donje Livadice. Prekjuče smo pretrpeli ogromne štete, nevreme nas zahvatilo, gde smo pretrpeli štete na krovovima i na stambenim objektima, na poljoprivrednim objektima. Usevi su uništeni u ovom delu, livadice su uništeni u dobrom procentu. Evo, trenutno je kod nas ekipa javnog komunalnog preduzeća Miloš Mitrović, gde nam izašla u susret da nam pomogne što se tiče ovoga renoviranje krova, gde smo tu i mi koliko smo u mogućnosti da to pomognemo. Šta reći, trajalo je nekih 5-6 do 10 minuta i možemo da kažemo kako je ono izgledalo. Dobro smo opet prošli, mogli smo da ostanemo bez celih krovova, da nema ništa, ni useva, nekde je nešto ostalo, ali u ovom delu je uništeno.